Stanari zgrade ulice Nikole Pašića, koja još uvek nije završena, su nezadovoljni jer ne mogu da se usele, gospodine Krstiću. Evo, s obzirom da ste vi izdali građevinsku dozvolu, pitam vas šta dalje u tom slučaju kada se ovako radovi ne završe i ne dobiju upotrebna dozvola, a isteknu odgovarajući rokovi? Pa dobro, vidite, ako počnemo samo od početka, jeste da je ovaj organ uprave, ovo resorno odeljenje još 2012. godine izdalo investitorima, i tu se radi o suvlasnicima, građevinsku dozvolu izgradnju tog objekta, da je investitor krenuo sa izgradnjom, vidite da je objekat ukrovljen, međutim u potpunosti nije završen, da on u toku izgradnje imao neka odstupanja, da su oni podneli zahtev investitori za ozakonjenje tih odstupljenih radova, međutim nije još uvek pribavio odgovarajuće, znači, usaglašavanje i ozakonjenje u odnosu na te odstupljene radove, da u toku trajanja građevinske dozvole, znači, nisu završeni radovi, da nije podneo, samim tim, pošto nisu završeni radovi, znači, nije podneo ni zahtev za upotrebnu dozvolu, upotrebna dozvola nije izdata, rokovi su istekli, znači, što se tiče važnosti građevinske dozvole, tako da, praktično, epilog dalje je izdavanje ili već sagledavanje tog predmetnog slučaja kroz izdavanje nove građevinske dozvole, kasnije usaglašavanje tih radova, izdavanje upotrebne dozvole i konačno sama upotreba. Međutim, verovatno tu po meni oni stanari imaju odgovarajuće ugovore i sad zbog neblagovremenosti i neispunjavanja ugovornih obaveza oni mogu ta neka svoja prava da ostvari u sudskom postupku.